Učiniti. Evo, samo da prokomentarišem kratko. Luna je mene pogrešno skontala. Kada Dragica mene proglasila po trčka, realno uopšte nije niko očekivao, nisam ni ja očekivao. Tek sam tu za stolom krenuo da čekam kada sam vidio kakve su priče. Ove. Meni je to zaista bilo jako smešno i zaista me onako pozitivno nekako iznenadilo. Jer i smešno je svima bilo. I onda smo mi tu krenuli svi da se šalimo na taj račun. I ja sam i šale rekao, jedva čekam sad da odem s Janjušem tamo u izolaciju i da se, znaš, i onda je Luna to skontala kao da jedva čekam da pobegnem od nje. I onda, ali opet ona je to, ko zna zašto je to skontala tako. Ja sam objasnio njoj da je skroz pogrešno to shvatila. Čak sam rekao, ona je rekla, nisam je pozvao, neko je tu prokomentarisao, Milan je rekao. Ko će drugi? Milan je rekao, zamolio bih velikog šefa da dopusti Luni i Marija i ovoj, kako se zvani, Korać da spavaju večeras u izolaciji. Ja sam rekao, pa svakako može da ide sam da spava u izolaciju, nema šta ko da dopušta i dosta su ljudi spavali zajedno u izolaciji. Ona to nije čula i eto, tako bez veze, ali sve smo to izgladili, tako da.